Danas je mnogima ova jutarnja kafa još slađa, pošto je petak, kraj nedelje, vikend je pred nama. U današnjem izdanju uz jutarnju kafu ugostit ćemo Dejana Savića, VD upravnika Narodnog pozorišta. Dođe će nam i Vesna Jungović, zatim Goran Kosanović, koji na jedan malo drugačiji, neobični način pomaže ljudima koji imaju nekih zdravstvenih problema. A počinjemo sa dve dame. Jelena Savić je tu, ispred Common Press grupe, i tu je Ivana Cicović iz magazina Svet, što znači da ćemo malo prelistati ovaj tabloid. Jer da, ovako, dame, ovako jutarnja kafa, nas tri u ženskom društvu, prija. Ali možda pijete sa šećerom, treba šećerom? Ne, ja sam se obradovala kad sam sela, kad sam je videla, tako da. Znači, dan počinjete sa kafom? I to duplo većamo, da. O, dobro. Jelena, ti? Isto. I Gorkom. Da. Ispred Keller, Koror Press grupe, rekao ja, Jelena Savić, pa šta je ono što evo možemo da najmo? Dosta ovako zanimljivih, uz magazine koje čitamo, koji su jako čitani, dosta ovako nekih zanimljivih akcija. Odakle da krenem? Pa jeste, počinjemo sa novom, da kažem, sezonom od septembra sa našim konferencijama. Tu su već konferencije neke koje su se već dešavale i sad se opet dešavaju tradicionalno, a tu je jedna nova sa kojom smo jako ponosni. U pitanju je BookTok konferencija regionalnog tipa, 3. 4. i 5. septembar. To je, moram da naglasim, da je pored sajma knjiga koji se održava u Beogradu i koji je veliki događaj, mi se nadamo da će i BookTok postati veliki događaj u svetu knjige, odnosno književnosti. Kao što sam rekla, konferencija je regionalnog tipa, tako da nam dolaze gosti iz sveta i regiona, a i najpopularniji, priznati ljudi iz Srbije koji se bave na bilo koji način knjigom. Kako izgleda taj BookTok? Konferencija će se održati u dvorcu Ečeg u Novom Sadu. 3. i 5. je program više za učesnike, ali i za ljude koji će uplatiti svoje kotizacije i biti naši gosti. A 4. je sama konferencija. Konferencija traje ceo dan. Pričat ćemo na aktuelne teme koje se tiču knjige, odnosno o književnim nagradama, o stavu države prema knjizi danas, kada znamo da se uveliko priča o tome da li će knjigu zameniti digitalne spravice koje su popularne, pogotovo među mlađim generacijama. Pričat ćemo o budućnosti izdavaštva, o tome kako politika utiče na knjigu, odnosno kako prolaze knjige koje imaju neke političke, istorijske teme. Učesnici će nam biti izdavačke kuće, urednici, knjižari, pisci, kritičari i čitaoci, naravno. E, pa to sam htela da pitam, da li na toj konferenciji oni koji dođu, mislim i na novinara i na obične čitaoce, jeli, mogu da postave pitanje? Naravno, moći će da postavljaju pitanja, moći će da prodiskutuju sa panelistima, moći će da ih upoznaju, moći će da nakon konferencije, mislim, naše konferencije uvek imaju te neke pauze, neka druženja posle, gde svi prisutni mogu da dođu do ljudi zbog kojih su došli. Svako, pretpostavljam da ima nekog zbog koga želi da čuje, zbog koga dođe na konferenciju. Da sad ne bi ne brali sve učesnike, zaista ima puno i ne bi želela da nekog propustimo. Svi zainteresovani mogu da odu na sajt Color Press grupe, na deo gde su naše konferencije, i tu postoji link konferencije BookTok na kome se nalaze svi detalji i svi učesnici. Nakon toga, šta nas dalje očekuje?
septembar će biti radan. Lepo počinjete sezonu. Jeste. Odmah nakon BookTalka ide digital konferencija, koja nije prva, to je već konferencija s kojom su upoznati javnost i naši pratioci, da kažem. Ona će se održati 15. septembra u hotelu Metropol. Otvorit će gospodin Tasovac i ove godine ćemo se nadovezati na prethodnu konferenciju. Imaćemo čak neke iste paneliste koji će pričati eto šta se promenilo u odnosu na diskusiju od prošle godine. Imaćemo opet goste, lidere telekomunikacijskih kompanija, pričat ćemo o spoljnoj politici, međunarodnim odnosima, socijalnim mrežama, zaštiti autorskih prava, medijima, PR-u i sve to u svetu digitalizacije, a definitivno živimo u svetu digitalizacije. Food Talk je svakako ono što je ovako lep događaj i što mi novinari znamo da je u vašoj organizaciji. Sada u Makedoniji, odnosno u septembru u Makedoniji. U septembru u Makedoniji. To je prvi put da će se Food Talk održati van granice Srbije. Gde u Makedoniji? U Skoplju će se održati i mi se veoma tome radujemo. Makedonci su poznati da isto kao i mi vole i da lepo pojedu i da popiju. Imaju dobre recepte. Tako je, imaju lepa vina. Negde su slične kuhinje, tako da mislim da će provod biti isto dobar, možda i bolji. Da, kada je Food Talk? Food Talk je u... Krajem septembra ili? Krajem septembra, početkom oktobra. Aha, dobro. Isto što se tiče konferencije Food Talk u Makedoniji i što se tiče konferencije Digital, one se takođe nalaze na sajtu Color Press grupe među konferencijama sa detaljnim programom i učesnicima. Da. Rekao ja, Ivana Cićević je tu, novinarka tabloida Sveća, znači da ćemo prelistati ovaj magazin, ovaj tabloid. Možemo da kažemo da je ovo trenutno najčitaniji tabloid kod nas? Pa ne trenutno, skoro 20 godina rekla bih koliko postoji. Dobro, a jedno vreme ste pokušali da budete malo drugačiji pa ste se ipak vratili... Pa ja bih to negde stavila kao grešku iz razloga, ne zato što to nije valjalo, nego zato što su ljudi prosto navikli na svet kao tabloidnu novinu i tabloidnu formu i mislim da ništa drugo prosto ne očekuju od sveta. Kako dolazite do informacije uopšte? Imate neke svoje tajne ljude ili vas čak i oni koji žele da bude u ovom tabloidu sami zovu? Pa ima svega. Naravno, svi mi, svaki novinar ima neke svoje izvore. Onda radimo i dogovore sa njima, što u principu retko ko prizna, ali naravno da ima i toga. Moramo da sarađujemo, trebamo mi njima, trebaju i oni nama. Ima i naravno toga da oni nas pozovu pa da se na taj način dogovaramo oko priča ili da dolazimo do informacije. Pa ima i toga, mislim, granice su se i tekako pomerile, svakako kaže da nisu, mislim da ne govori istinu. Šta je ono što je interesantno u ovom broju sveta? Pa eto, ja bih volila da mi kažeš šta je tebi najinteresantnije. Ja u principu ovakve novine ne čitam, moram da priznam. Malo smo se dogovorili da ćemo i tebe da stavimo u isto, tako da mislim da ćeš da počneš. Moraš priznati da svako kaže ne čitam. Ne, ali svaki novinar mora, mislim, moramo da budemo tako informisani da malo pročitamo i ovakve stvari. Ali svi negde uzmemo da prelista. Pa dobro, svi mi volimo da se bavimo tuđim životima, tako, i da gledamo šta se dešava. Pa da, s tim što mi možemo to da stavimo pod onu staru koju mi kažemo, to nam je posao. Tako da, stvarno nam je to posao. S tim što, volio bih da kažem jednu stvar, a to je da ljudi govore, uvek sve naše priče, pogotovo one koje su malo jačih naslova, stavljaju negde, ma to nije istina, stavljaju pod laž. S tim što je istina mnogo gora, u stvari, i to je ono što oni ne vide, to se nalazi iza kulisa svih tih priča koju oni na kraju dobiju kao gotov proizvod u novinom. Da, evo ovdje imamo neke veste iz života poznatih, uskoro počinje i Farma, pa evo vi ste već došli do informacije ko će voditi, odnosno ko neće. Da, Aleksandar Jovanović više neće biti voditeljka. Da, vidim. Jelena Rozga se seli u Italiju sa dečkom. Ova priča je izazvala veliku pažnju, sad ne znam koliko. Dobro, ekskluzivno, dobro. Ovo, ne znam, Aca Lukas i... Da, Una Grujić, bivša učesnica jednog realitija,
otkriva neke tajne odnosima sa... Otkud je Đule Van Gogh? Pa i o njemu se radi. Ima dosta zanimljivih... O, on je upleten. Jest, ima dosta zanimljivih detalja o tome šta su joj nudili Jaca, šta Đule. Evo vidim Ana Nikolić koja se plaši da neće moći da ostane trudna. Da, evo, Šaban Šaulić i Cuca, eto i mi koji nekako ne pratimo to, smo čuli za tu ljubav. Je to stvarno ljubav ili... Pa znate šta, moram da kažem da je svet prvi objavio tu priču i da smo ih prvi prošle godine, početkom prošle godine, slikali zajedno u njegovoj vikendici u Krčedinu. Nakon toga smo ih uhvatili u jednom shopping centru i generalno smo se najviše bavili tom pričom jer smo imali najviše informacija. Pa ja moram da kažem, mislim, nakon snimka na kom su uhvaćeni zajedno, suvišno je pričati o njihovoj vezi. E sad, u to koliko se oni vole ili ne vole, to je već njihova stvar. Naravno. Vidim da je i Severina, to je isto, da kažem, tema broj dva. Severina koja je zaljubljena u Kevinog sina. Jeste došli do informacije da će kada će svadba? Ta priča, ja ne znam, mislim da se njihova veza deli na to. 50% je da verujemo, ali nam ne idu zajedno, a onih 50% je, ma kakvi to je loš marketing. Sam mislite da to možda je neka vrsta marketinga? Nije. Vrlo realno. Oni su zajedno i nedavno je Igor organizovao rođendansku proslavu kod njega kući na Bežanijskoj kosi. I njegovi prijatelji koji su bili tamo su rekli da su bili u čudu sve vreme zato što se njih dvoje nisu odvajali jedno od drugog toliko da je više bilo neprijatno ljudima oko njih. U smislu koliko pokazuju emociju jedno prema drugo, pogotovo Severina prema njemu. Dobro. Evo sad ja gledam ovde Mina Lazarević i Goran Stanić, to je ovako... Da, jedan skandal, nemili događaj, da. Jedna tužna priča, sad dalje je tu i koliko je istina. Ja poznam i Minu, a pogotovo Gorana Stanića, tako da iskreno kažem, ne mogu im da verujem da je to tačno. Pa znate šta, šta se dešava... Da, šta se dešava u njihova četiri zida, to najbolje oni znaju. S tim što, naravno, iz policije je potvrđeno da je to istina i da... I čovjek imao skriveno oružje i da prosto ga je koristio kad nije trebalo, ali mnogi osuđuju Minu sad zato što se nije pridružila krivičnom gonjenju svog supruga, s tim što mislim da to nije ispravno, zato što samo žena koja je prošla kroz te stvari može da najbolje da zna kakav je to osjećaj i što treba da radi. Pa opet, ko zna šta se dešava. Da, pogotovo zato što imaju decu i prosto ne znam kako bih jasnila. Poznajući Gorana Stanića, ja moram ovako da kažem da ja ne verujem da je on tukao svoju ženu. Da, pošto je on, kažem, znam ga iz sale baletske, on je takav jedan džentlmen i tako se uvek lepo ponaša prema nama, ženama, da to prosto ne znam šta je mogo da se desi i ne verujem da on tukao. Da, ne verujem da će ona ikada izaći sa realnom pričom. Je li ona uopšte rekla nešto vama novinarima? Se oglasila, jeste. Mi smo slikali par puta nakon toga što se dogodilo. Bila je onako povučena od prodavnice, bez završene svakodnevne obaveze, vrati se, ali nije htjela mnogo da komunicira sa medijima. Samo je za naš hello rekla da stvarno želi da se život što pre vrati u normalu. I što je sasvim i normalno. Mislim, što očekivati i novinari kad očekuju, to im je posao da im se nešto kaže kad se tako nešto dogodi, ali kada pogledate kao žena, mislim, šta jedna žena posle tako nečeg može da kaže, osim da želi... Ne treba biti navalentan, u smislu sada da novinari apsolutno ne treba da je proganjaju i da vrše pritisak na nju, zato što ona nije dužna kao javna ličnost da priča o svom privatnom životu, pogotovo ne o tome ako je stvarno desilo tako kao što su mediji pisali. Ona jeste kao javna ličnost dužna da utiče sad na omladinu i na ljude nekim drugim stvarima, ali prosto to žena ne mora da radi, nikako. Na ovom broju Hillova... Da, na drugačiji način, jeste, videla sam to. Vi možete da mi objasnite možda šta taj pojam starleta znači uopšte? Pa ja ne mogu. Jelena, ja ne mogu. Šta, ona je starleta. Ja ne razumem nekako u naše vreme, sad jako neka baba, nije bilo tih starleta. Pa sad ih ima možda i previše. Možda se nisu tako zvale. Mislim da niko ne može da da dobru definiciju. Da, možda se nisu tako zvale. Uglavnom mislim da je to generalno problem današnjeg vremena i negde. Ljudi kažu
da ti ljudi, kao, ok, opisuju starlete kao devojke bez posla koje se pojavljaju po svim medijima, uglavnom tabloidima, sa pričama kao što su neke afere sa poznatima. Da. To negde da. Uzimaju kao recept za prostor u medijima. Mm-hmm. Iskreno, ne podržavam njih, ali sa druge strane ne bi one bile tu da nije onih koji ih prate. Pa dobro, znači nije... vi, odnosno novinari, od njih prave nešto. A to sam upravo htjela. Pa ne, sad smo imali priliku, izvini što ti prekidam, da budemo svedoci jednog realitija u kom je 90% devojaka... Su starlete. Da, pa u najmanju ruku starlete. Mislim, mnoge stvari iz njihovog privatnog života dokazuju da su čak i nešto gore. Što one nisu krile. I onda kad imate 10 mladih devojaka od 20 godina do 25, koje javno izađu i kažu da se bave tim najstarijim zanatom i da nemaju problem to da priznaju i kad otvoreno pričaju o svemu tome, ljudima se to svidi. I prosto ako nama raste prodaja i ako raste broj pregleda na portalu, kad se, da naravno da ćemo dati ljudima ono što traže. Da. Nikod nas ne stavljaju novine. Da, da. Što da, ono. Htjela sam da kažem da to nije starlete, prosto nisu nešto što je Srbija iznedrila. Starlete postoje svuda u svetu, postoje mnogo ranije nego što se pojavile naravno. Kod nas. Ali zašto im davati na pažnji i na značaj? Pa da im ceo svet na pažnji. Mislim, ako pogledamo šta je drugo jedna Kim Kardashian nego starleta. Samo što su se one tamo negde po belom svetu malo drugačije upakovale, dat im je prosto drugačiji medijski prostor i ono što ih karakteriše za razliku od naših starlete da su se sve jako dobro udale. Da. Pa dobro, one su same jako dobar posao napravile i Kim Kardashian je trenutno jedna od, ja mislim, najbogatijih žena na svetu. Tako je. Ali su se udale dobro u smislu da su to neki muškarci koji su ih ipak poveli lestvicu više u društvenom staležu. Da. Evo još jedna, da tako kažem, tužna priča. Nikola Rađan. Da, Rađan i Ana Kokić. Šta se dešava? A mnogi će me možda osuditi zbog toga, ali ja iskreno žao mi je Nikole i smatram da se dnevno u našoj zemlji desi 20 puta gore, da se desi 20 puta gore stvari i svedoci smo brojnih zlostavljanja i dece i žena i raznoraznih stvari koje tek tako prolaze. Da ne pričamo o politici i o tome što se dešava kod njih. Osuditi na taj način i tolikim linčom sportistu koji je ogromnu sreću dao na našoj zemlji i priznanja i zlatne medalje, mislim da nije u redu. Naravno, ne opravdavam njegov postupak, ali mislim da je sve to moglo negde drugačije da se prezentuje, a ne uvek da idemo kamenom na nekog našeg koji je pritom uspešan mlad, koji ima porodicu, ko se bavi sportom. Da. Mislim da ne treba to baš tako. Da, jeste bili možda na Zlatiboru u Palisadu? Nažalost, ne. Znam da je bio Vlado Georgijev. Da. I ja njega pa, mnogo volim zato što... Bilo je tamo, verovatno, puno zvanica i da, baš ovakvih ličnosti volim zato što smo ličnosti istog mesta, koje vi pratite. Ali, nažalost, nismo zbog, eto, možda najviše starleta koje nam sve više drže pažnju u Beogradu. A, da. U Beogradu su je tako. Nisu nigde otišle na more. A, mora i one da su... To ne znam, to nisu se još dobro, Ivana. Nisu se još dobro udale, ali to su kratki boraci, otprilike 2-3 dana pa se opet vrati pa sve tamo. Pa dobro, poslom je, verovatno. Da. Hvala, Jelena, hvala Ivana. A mi idemo kamerom na Zlatibor da vidimo kako je bilo na Palisadu. U subotu 8. avgusta 2015. godine hotel Palisad na Zlatiboru je u prisustvu velikog broja gostiju i prijatelja obeležio značajan jubilej, 50 godina postojanja. U glamuroznoj atmosferi koja je podsjećala na filmski crveni tepih pristizale su zvanice, poslovni partneri, dugogodišnji gosti i svi ljudi koji su važni za istoriju najstarije hotela na Zlatiboru. Kratko smo porazgovarali sa Katarinom Cicvarić, PR-om ovog hotela, koja nam je za početak rekla koliko su zadovoljni postignutim i koliko kao najstariji hotel na Zlatiboru vode računa o tradiciji. Mi smo izuzetno ponosni na naš jubilej. Jer morate reći da jedan hotel u Srbiji da slavi pola veka i da ga slavi na ovaj način u novom ruhu i kao sasvim jedan novi hotel, retko ko može da se pohvali. Izuzetno smo ponosni na svoju tradiciju, a smo to našoj tradiciji dali neki novi izgled, da kažem moderniji, i nismo zaboravili ko smo i odakle smo. Prezentujemo Zlatibor i u sobama i u samom ambijentu.
Posle 50 godina uspešnog postojanja nismo mogli da ne pitamo da li su u planu neke nove inovacije. Mi smo završili sad ovu zadnju fazu kad je hotel, zgrada hotela, kad je u pitanju, sada se gradi wellness i spa centar koji će isto biti reprezent Zlatibora kao što je ovaj hotel. Znači wellness i spa centar na nekde 3000 metara kvadratnih, dosta vodenih površina, relax zone, zone za opuštanje i to sve u skladu sa prirodom. Jel to nam je cilj? Kao specijalni gost nastupio je Vlado Georgijev i održao spektakularan koncert. Mi smo ga pre samog koncerta pitali kako je i da li je Zlatibor jedna od destinacija koju bi izabrao za odmor. Vrlo dobro. Pa jeste, samo što ja ne volim dugo da se odmaram, ali zato vrlo često svraćam na Zlatibor kad sam u prolazu. Često ovde prespavam, ipak sam više za more. Vlado Georgijev je veliki avanturista, sa Harley Davidsonom je obišao celu Evropu, popeo se na Himalaje. Na pitanje da li bi se ponovo odlučio na ovakav korak, u šaljivom stilu je odgovorio. Pa tamo sam već bio, popeo bi se možda negde drugo. A gde bi se ti to popeo? A gde bi se najradije popeo nije za televiziju. Osim uspešne pevačke karijere, Vlado je sjajan kompozitor i tekstopisac. Između brojnih nastupa zanimalo nas je koliko ima vremena da se posveti produkcijskoj kući. Znaš kako, ja to radim sve nekako u hodu i to je sve ekipa koja dugo već radi i sve vrlo lako i brzo organizujemo, tako da je to već stvar rutine. I za kraj, o daljim planovima Vlado je rekao sledeće. Polako se jeseni. Prije toga ću izbaciti DVD sa koncertom iz Beogradske arene. 20. avgusta ću nastupiti u Top Hillu u Budvi, tako da svi koji ste dolje, eto, dođite. Posle toga na Nušići Adi u Ivanjici 28. avgusta i onda lagano mislim da ću privesti i odmor kraju i vratiti se za Beograd. Evo nas ovde ponovo u studiju i pijemo jutarnju kafu sa Dejanom Savićem, koji je VD upravnik Narodnog pozorišta. Dejane, vi volite svoj dan da počnete sa kafom? Naravno da ne, pošto kafu ne pijem. A ne pijete? Stvarno? Ja umjesto kafe popijem ujutru Coca-Colu i onda to... Jao, pa to nije zdravo, Dejan. A kafa je kao pa mnogo zdravija. Pa dobro, ali mislim da je kafa ipak zdravija od Coca-Cola. Pa šta znam, ja ne znam, sam ne pijem to mnogo, ali kafu ne pijem. A dobro, ne, morate probati našu gran kafu. Evo sad sam malo... Svi kažu da je super, a i naša Aca odlično kuva. Evo, videli su odmah ovde plakat. Bili ste... Radno provodite ovo leto. Tako je. Gde ste to bili? U San Remu? Jeste, u San Remu sam imao predstavu Sevijskog berberina, sjajna predstava, sjajna podela, veliko zadovoljstvo je uvek raditi u Italiji operu, to je posebno zadovoljstvo, znate, to je deo njihovog folklora, to je deo njihove tradicije, to ljudi tamo obožavaju i jedan sasvim drugi odnos postoji u odnosu na to, ali... Kažem, to je prosto toliko, a posebna priča je pozorište San Remo, to je taj teatar, ovi stariji, festival, vi ste... Festival, da, festival, vi ste mlada žena, pa ne pamtite to. Znam. Festival u San Remo predstavlja istoriju zabavne muzike u Italiji, u Evropi, celog sveta. Nema veće zvezde iz tog žanra koja nije prošla kroz to pozorište, jer tamo se taj festival u februaru održava svake godine i uvek u tom pozorištu od kad je osnovano. Dakle, jedno zaista, zaista veliko zadovoljstvo je predstavljala taj rad tamo i predstav. I onda, kažem, sa porodicom provedemo 11. avgusta. I mi smo pre toga bili tamo, malo na odmoru, svi zajedno u tom delu. Predivno je, naravno, vrućine su kao i ovde, ali imate more, imate sve ostalo, tako da je to nešto... I sigurno lepo. Sjajno, predivno, predivno. Predivno. Što se tiče, naravno, sezone koja je iza nas u Narodnom pozorištu, pa eto, šta je ono što je možda obeležilo tu sezonu? Pa, ja bih na prvom mestu rekao da je to broj publike. Preko 150.000 smo dobacili po prvi put, to je ogroman uspeh. Pa da, to je ogroman uspeh. Mislim da je to izuzetno značajno.
da se naša umetnost i naš rad vrednuje i zaista onako doživljava jedan procvat u teško vreme. Mi smo taj rezultat postigli uprkos odluci sa početka sezone da se blago, blago podignu cene karata, što je, znate, teško mukom i teška srca ja to radim. Moji saradnici me ubede u to, ja se na kraju složim sa time. Opet su to samo one najskuplje karte koje su i opet negde na nivou 10 evra, znači uvek se mi tu negde krećemo. I uprkos tome, kažem, imali smo ovoliko veliki uspeh. Ono što ja bih rekao još veoma značajno, sve naše obaveze su ispunjene finansijski, materijalno dobro stojimo, uredili smo stvari dosta organizaciono dobro, nije bilo nekakvih velikih, kako bih rekao, ni turbulencija, ni stvari koje su mogle da izazovu bilo kakvo nezadovoljstvo, prevashodno publike i posetilaca, ni u samoj kući. Trenutno u pozorištu je situacija takva da kao da je otprilike februar ili mart mesec. Svi smo, mi bar koji vodimo kuću, smo na svojim mestima. Ali nema umetnika. Pa nema umetnika, umetnici zaista zaslužuju odmah. Pazite, ja moram da vam kažem jednu stvar. Mi smo jedno od retkih pozorišta, jedno od poslednjih u regionu za koje bi uopšte, evo sad u Italiji gledam, ja sam dakle u ovim gradovima gde sam bio, to su velika i renomirana i poznata pozorišta Genova, prethodno sam bio u Palermu, ovamo, namo, znači Teatro Massimo, Teatro Carlo Felice u Genovi, to su istorijska pozorišta. Niko više ne radi ovim tempom kako radimo mi. Mi radimo po dve predstave dnevno, svakog dana, kad počnemo 1. oktobra do 30. juna, to je jako, jako veliki posao, ogroman posao mi obavljamo. Mislite i na maloj sceni i na velikoj sceni? Apsolutno, apsolutno. Prema tome, tu nema, znate, nema tu razloga da budemo na bilo koji način nezadovoljni ili razloga da budemo nešto sad, eto, na odmoru. Pa jesmo na odmoru, zaista Beograd je prazan, mi sad i da hoćemo, nemamo nikome da igramo. Dobro, ali kad počnemo od oktobra, onda nestajemo. Kad počnemo, onda bez pardona nestajemo. Pa ja moram da podsjetim vaše gledalce da ste vi jedna moja radnica, ugledna balerina, ugledni baletski umetnik, prema tome dobro znate situaciju u kući, poznajete je naravno odlično. I s tog aspekta gledano, da ne kažem da vi, inače, da vas podsjetim što vi dobro znate, 21. počinjete da radite, jel te, avgusta, balet već počinje, vi mora da krenete, tako je i ranije. Naravno da već ima umetnika po kući, ima ih koji nisu ni odlazili, ima ih koji već sad polako se upevavaju za početak sezone, uigravaju i sve ostalo. Imali smo i gostovanja tokom leta, prema tome i Kipar i Crna Gora i gde sve nešto. Znači, uglavnom drama, je li tako? I drama je išla i ova baletska predstava naša Prokletavlija sa velikim uspuhom je gostovala. Znači, to je ta naša koprodukcija koju imamo sa Festivalom igre i sa Budva grad teatrom. Znači, mislim da jedno, rekao bih, redovno stanje je u pozorištu. Kažem, osim toga rešavamo neke probleme koje imamo sada u toku oko magazinskog prostora, oko čega nam jako mnogo pomaže Ministarstvo odbrane, jer to su stvari koje se njih tiču i nas. Mi dosta dugo već koristimo njihov prostor, sad ga prebacujemo na drugu lokaciju. Imamo u kući veštake koji nam rade popis, imamo revizorsku instituciju u kući. Prema tome, sve je to, svi smo mi, dakle, koji smo na čelu tih institucija koje... Praktično ne, i ja moram da se zahvalim i mojim saradnicima, ovim šefovima službi koji su također tu, koji su od pomoći. Tako da zaista sve onako protiče u nekakvom redu, normalnom, kako bi trebalo da bude, a pripreme za narednu sezonu već su u ozbiljnom, ovako, u jeku. I što se tiče baleta i opere, drame također. Znači, svi smo nekako u pogonu. Znate kako, za umetnike nema ni odmora, za umetnike nema ni penzije. I to jeste naporno, ali to jeste i čar tih profesija, jer time se bave ljudi koji zaista to vole. Ako ne volite umetnost, bolje idite, radite u banci ili nešto. Evo sam ja da kažem gledalcima, 265-0485 je broj telefona, evo tu smo za vas, uključite se, evo postavite vašem gostu Dejanu Saviću neko pitanje, a sigurno sam da ih imate. Dejana, evo rekli ste,
u jeku sledeća sezona? Šta je ono što možda već sada znate, što možete da mi kažete? Ono što znamo za do kraja godine jeste, to je da će u baletu ćete raditi Kopeliju. Kopeliju, da, gospođo, jeste. Da ćemo raditi... A nećemo svi, nažalost, samo odabrani. Pa slušajte, slušajte, znate kako, mi svi mora da budemo spremni na sve, što bi se reklo, nikad ne znate, dugo ste dovoljno u pozorištu da znate, ajte seti se koliko ste puta vi uskakali. 20 godina. E, koliko ste puta vi uskakali, koliko sam puta ja uskakao na dan predstave, kad mi kažu, naravno, razboleo se kolega, naravno, ajde, siđi da diriguješ, nema nikakvih problema, naravno, to je naš posao. Drugo, u operi ćemo raditi Otela, koga predviđamo za Dan Narodnog pozorišta 22. novembra. Drama ima već gotovu predstavu na dnu Maksima Gorkog, koja će praktično otvoriti sezonu. I to bi nekako bilo ono što nas čeka do kraja ove godine. Za iduću godinu smo u fazi dogovora i izložili smo plan upravnom odboru, koji plan treba da prihvati i da se, što se toga tiče, krene u finalizaciju i u izradu kalkulacija i finansijskih konstrukcija za iduću i za narednu godinu, jer mi kod nas se sezona ne poklapa sa godinom, ovom fiskalnom, ali dobro, na to smo se navikli. I to bi nekako bilo to. Mi nismo u poziciji da planiramo mnogo unapred. Mi, nažalost, nismo u poziciji ne da izbacujemo programe mnogo unapred, mi to radimo mesec za mesec. Međutim, ja moram da vam kažem da mnoge kuće u svetu koje su imale, koje imaju drugačiji položaj od nas, da, mi imamo još uvek dramu, operu i balet pod istim krovom. Kad bi to bilo razdvojeno, to bi već moglo da se drugačije planira. Pogotovo opere i balet bi mogli da planiraju i po 2-3 sezone unapred. Međutim, od toga se uglavnom odustalo. Ni mnogi umetnici ne žele da toliko unapred sebe rezervišu i da budu toliko unapred, što se kaže, bezecovani, a da im neke druge stvari promaknu, zato što tamo negde kroz 3 godine treba negde u Češkoj da nešto tamo je. Što na kraju krajeva može da bude, a i ne mora da znači. Prema tome, za narednu sezonu bilo bi idealno kad bi mi znali program, recimo, i repertoar detaljniji za narednu sezonu. Mi znamo datume premijera, međutim, ovo ostalo baš zbog tih koordinacija famoznih koje imamo sa ostalim beogradskim pozorištima, nismo u mogućnosti da uradimo. No, vidjet ćemo da li je tu moguće nekakve pomake, nekakve drugačije planove napraviti, ali ja opet da se vratim na ono što sam odavno govorio, Beogradu je potrebna još jedna scena Narodnog pozorišta. Je li to scena za operu i balet, je li to scena kako god je želite, zovite je. Međutim, to je nešto što smatram za civilizacijsku tekovinu. Znači da Narodno pozorište ima dve scene, jednu savremenu. Podsećam vas da smo mi imali scenu u Zemunu, u kojoj sada radi i deluju naše kolege iz Madlenijanuma. Prema tome, nama je to neophodno i na tome treba da se radi. Uzdajemo se u Beograd na vodi, jer tamo postoji taj projekat. Da. Kako postižete sve, eto, u Narodnom pozorištu, voditi sve to i evo, imali ste zaista dosta gostovanja i tokom prethodne sezone. Kao dirigent? Da, kao dirigent. Znate kako? Pre svega dirigent. Je, hvala Bogu da ste to rekli. Znači, šta hoću da vam kažem. Kad dođete u ove moje godine, pa kad pogledate unazad i zaključite da se preko 30 godina bavite tim poslom kojim se bavite, onda, ako niste u stanju da nešto ovako napravite relativno brzo i efikasno, a uspešno i na najvišem mogućem nivou, onda mora da se promašili profesiju. Tako da to ne uzima više toliko vremena koliko je uzimalo ranije na početku. Drugo, i danas vreme se, kako bih rekao, skraćuje. Sve to košta, sve probe koštaju. Danas se traže ljudi, evo, upravo tako, koji su spretni, koji umeju brzo i efikasno da urade posao, a da to, opet kažem, bude nam jednom visokom, visokom nivou. Ja gledam da na taj način rešavam te umetničke probleme i umetničke zadatke i očigledno da su oni koji o tome vode računa po Evropi to zaključili i prepoznali i zovu me često, ja to radim. Uglavnom, evo, ja ću i sada, posle ovoga, otići na jedan master klas koji imamo u Bugarskoj svojih nedelju i kusur dana, jer i tu su takođe prepoznali da umem da prenesem to znanje onako svoje koje imam, i praktično i teorijsko i svako drugo.
To uglavnom biva tokom odmora. Mm-hmm. Tokom sezone je već malo da, problematično s obzirom na ove naše obaveze u pozorištu i tako. Da, da. Ali sjajno ste dirigovali i vodili baletske predstave. Ja to pričam u prošlom vremenu zato što, nažalost, više ne dirigujete. Ja moram da vam kažem ovako. Evo, ja sam 30 godina u pozorištu i kao dirigent, kao šef dirigent i sve. Na dve stvari sam posebno ponosan. Samo na dve. Prva je balet. I to Romeo i Julija, onaj božanstveni balet koji smo zajedno radili, u kome smo uživali. Sa Duškom Drgićevićem, sa Kostjukovićem, sa Tešeom, sa Kasatkinom. To je bilo božanstveno. Druga je, evo sada, opera, jer smo vratili posle 36 godina Wagnera na scenu Narodnog pozorišta sa Letećim Holanđaninom. I na te dve stvari sam, da kažem, posebno ponosan. Balet strašno volim i strašno cenim i radili smo i divne premijere, radili smo i Labudovo jezero, ali to prosto, ja nema to, znate, balet traži mnogo, da vam ne pričam ja, balet znate i sami da ja moram tamo da sedim s partiturom, da vas pratim, da gledam, da vidim. Da upisujete tempo kako kome odgovara. Da upisujem sve, ja to pijeste. To se prosto ne može da nas tiče. Imamo kvalifikovane dirigente za balet, to je srećom. Nema više jednog Šureva kakav je bio divan, znate. Međutim, imamo mlade, kvalifikovane dirigente za balet, tako da tu ne trpi balet, to je najvažnije. I mene, kažem, posebno raduje što na neki način sam ja zadužen i zaslužan za to što se balet svojevremeno odvojio od opere. Balet je bio prije operi, pa opera i balet, pa direkcija, pa šef, pa daži, ne daj. Međutim, ta umetnost je zapravo toliko važna, toliko značajna i toliko je taj ansambl kod nas nekako u to vreme bio nabujao, bio odličan, bio, pa kao i sad, u ostalom sa ogromnim repertoarom. Ja samo kad kažem negde napolju, posebno u ovim pozorištima koje sam pomenuo i u Sanremu, i u Genovi, Palermu, oni traže baletske gostovanje. Traže baletske predstave, balete kao ansamble nemaju. I kad im kažem šta mi sve imamo na repertoaru, da mi imamo praktično kompletan korpus tih klasičnih predstava, od Labudovog jezera, preko Uspavane lepotice, do Žizele, do Bajadere, Kihota, Vasiljeva. Bolje vam kažem šta nemamo. Ja kažem, nemamo evo samo Romeo i Julija, tako da. Oni kažu, pa to je fantastično. Veliki ansambl. A nas pozivaju, postoji mogućnost da negde gostujemo. Upravo to sam teo da kažem. U Đenovi ja sam imao ozbiljan razgovor, to je jedno divno, staro pozorište, čuveno, to je Ente Lirikot, njih ima samo 13 u celoj Italiji, od 4000 teatara, tamo imate samo 13 tih što se zovu Ente Liriko, koje spada, znači, Milanska skala, opera u Rimu, opera San Carlo u Napolju, ove najveće, najpoznatije opere, operske i baletske kuće. Genova je zainteresovana za saradnju, oni su veoma, veoma im je stalo. Ove godine koji njih gostuje balet iz Rige nacionalni sa Krckom Arašićem koji također mi imamo. Tako da su oni već za onu tamo sezonu, praktično zovu za narednu godinu, razmišljali o tome da nas pozovu. Ja ću sad na tome poraditi i mislim da su nam realni izgledi da tako nešto je ostvari. Da se gostuje. Da li će biti nekih promjena što se tiče direktora sektora u pozorištu? Mislim na dramu, operu, balet. Da vam kažem, prvo treba da se reši i pitanje upravnika Narodnog pozorišta. Ja tu sedim kao vršilac dužnosti i vlada Srbije je na potezu da na neki način razreši to pitanje u ovom ili u onom pravcu, već kako god. E, nakon toga ćemo razmišljati o... Mislim da je malo deplasirano da ja sad sa ove pozicije... Znate, ako da ima nekakvih velikih incidenata ili velikih nezadovoljstava ili da ima nekakvih problema repertoarskih ili nekakvih ozbiljnih promašaja, pa da čovjek kaže, slušajte, svi smo mi doduše u VD statusu, ja to imam, imam to pravo, imam tu mogućnost da uradim, ali za sada ja prosto te poteze ću, povući ću te poteze samo zaista ako budem primoran, ili ako se kolege neke same odluče na taj korak da kažu, slušaj, ja više ne bih, ja bih se vratio, no. Ja podsjećam da mi praktično mogućnost traženja nekih rešenja van kuće nemamo, jer imamo na snazi ovu uredbu vlade Srbije koja kaže da sa strane zapošljavanja nema, prema tome mi u okviru kuće mora da tražimo rešenja, a tu smo već malo iscrpli
malo sam razmišljao na tu temu. Vidi se da ste iz kuće, pa prava pitanja postavljate. Hvala. Znači, hoću da kažem, već smo mi tu nekako iscrpli. Gledam, u direkciji drame svi dramaturzi i svi reditelji koji su nam na platnom spisku su do sada praktično bili direktori drame. A, pa nije u baletu tako? U baletu ne, ali kažem, ovde je prosto situacija takva. Balet ima druge probleme. Mi u baletu mora da rešimo pitanje jednog časnog i dostojanstvenog penzionisanja baletskih umetnika koje su noge iz globove i prste i žuljeve ostavili tu na sceni, a koji sad neko proziva kao nekakav balast ili ovo ili ono. To ja to nikad neću dozvoliti. Znači, to su prosto stvari koje mora da se rešavaju na jedan, ali opet sistemski način u saradnji sa državom, i mi tu dosta, onako, dosta napora ulažemo i trudimo se da... Da, imamo mi i te probleme malo kadrovske politike, što se tiče u baletu. Naravno, kadrovska. To sve krene od škola. I baletskih igrača koji imaju 40 godina. Ali gledajte, ajte vi kažete meni, ja mislim ja da sam baletski umetnik ovakav sa dve leve noge, rekli bi daj dođi, molim te, pa dođi. Nema muškaraca, to znamo. Znamo da na audicije nam dolaze ljudi iz belog sveta, Japanci, Italijani, Amerikanci, Englezi, Kinezi. Nema ih. Drugo, problem stručne spreme. Kažete, otišao je veliki baletski igrač u penziju. Koja mu je stručna sprema? Srednja. Ajde da ga prekvalifikujemo. Za šta da ga prekvalifikujemo? Znači, i to je pitanje. Mora da se napravi, mora da se nađe način da se reši pitanje visoke stručne spreme za baletske umetnike. Je li to neka privatna akademija, je li to neko odeljenje pri nekom postojećem fakultetu, je li to nešto, da ne ulazim ja u te ideje, inicijative postoje, to znate i sami, ali je to nešto što takođe mora da bude rešeno u vrlo skorom, vrlo, vrlo kratkom narednom periodu. Da, da. Rekli ste kako počinje sezona sa, ako sam dobro razumela, sa dramom. Drama će početi. Znači, pa, da, ili, pošto to pada, mislim, 1. oktobar pada u četvrtak, mislim da ćete otvoriti sezonu sa Labudovim jezerom, da je to nekakav dogovor, da će posle toga biti dramska premijera. A da, utorak i četvrtak su nekako dane za balete, tako? Gledamo da se nekako toga pridržavamo, a interesantno je to, ljudi ni ne znaju zašto je to tako bilo. Došlo je vreme da sam ja jedan od najstarijih u pozorištu, pa onda ja tako pričam, ono što su meni stari ljudi u pozorištu pričali, evo sad ja pričam vama. Nekada kad smo imali tu saradnju i kad nije bilo mnogo solista, toliko ih nije bilo, a bilo mnogo predstava, onda se u Novom Sadu operske predstave radile utorkom i petkom, a u Beogradu sredom i subotom, i to zato da se ne bi potrefilo da slučajno budu u isti dan, pa da ne može neko dande da uskoči, nego ovako uskoči. I baletski i operski umetnik može da uskoči. Možete misliti, sad naravno tamo ima solista, kod nas ima solista, sad se to promenilo, ali je nekako ostalo to u glavama i nije to loše, znate, prosto da imamo nekakav orijentir, da znamo kad su otprilike baletske, kad su dramske, kad su... Naravno, drama je tu opet u jednom, da kažemo, privilegovanom položaju, toliko što scenu Raša Plavović praktično samo drama koristi, a ovo veliku scenu koristimo svi, ali doći će vreme i to će se promeniti. A kada će biti prva premijera? Otprilike. Pa, prva premijera, evo, 1., 2., 3. oktobar, tu znači na početku će već biti predstava na dnu Maksima Gorkog, u režiji Ane Đorđević, na sceni Raša Plavić. A na sceni Raša Plavić. Što se tiče... U čijoj režiji? Ana Đorđević. Znači, to je praktično predstava završena, gotova u junu mesecu, kako oni to vole da kažu, konzervirana. Eto, to je. Sa nekoliko generalnih proba, one će izaći, svi kažu da se radi o odličnom čitanju jedne divne literature, kakva jeste, naravno, Gorki, i da će to biti predstava koja je, onako da kažemo, na nivou i u samoj biti, suštinski, onako nešto što odgovara repertoaru i jednoj tradiciji narodnog pozorišta u najboljem smislu te reči. Što se tiče opere, mislim da će prva premijera biti upravo to što smo rekli 22. novembra, Otelo, posle dobrih, pa ja bih rekao 20, ako ne i 25 godina. To je jedno od najvećih, jedno od poslednjih Verdijevih dela, pod velikim i ovako ozbiljnim uticajem Wagnera. Njih dvojica su se uopšte prožimali i onako nikad se nisu upoznali, nikad se nisu videli, sve su znali jedan o drugome i strašno su uvažavali jedan drugoga,
a bili su na, ako, nekako muzički antipodi, što bi se reklo, a u stvari su jedan na drugog imali ogromno uticaj. I što se tiče baleta, mi očekujemo, biće koreografske minijature po običaju na jesen. To je jedna, jeste, to je, to je jedan, rekao bih, jako lep potez baleta. Jeste, koji, pogotovo za mlade. Da, one jeste, koji žele koji daje, eto prilike i za one koji polako ostavljaju aktivnu igru i za one koji smatraju da mogu da budu, a neće da idu u pedagoge, nego će da idu na ovu drugu umetničku koreografe. Eto prilike da se tu pojave sa nekim svojim, sa nekim svojim prvim, drugim, trećim pokušajem, da vidimo kakva će reakcija publike biti, a reakcija je uglavnom jako, jako pozitivna. Da, da. Hvala vam, Dejana. Mi se vidimo svakako u Narodnom pozorištu, evo već uskoro. Ja sam vas podsjetio, 21. Ne, ne morate, ne morate, znam ja već, pa, imam naravno, u kalendar. Pa naravno da znate, dovoljno dugo ste tamo. I... A dobro, već mi nekako fali vežba, tako da tako i pozorište i kolege, tako da eto, vidimo se u Narodnom pozorištu. Meni je, ja moram samo još jednu malu digresiju da kažem, ajde, povodom toga što jedna velika balerina Maja Plisecka više nije jeste, sa nama. Nažalost, jeste. Ja se samo sećam pre nekoliko godina kad je došla, ja sam da, je sačekao na vratima, pa kad je ušla na vrata, kad je došla među vas, tamo u salu, taj, to ozarenje bio i njeno, i vaše, tajac, pa ogroman aplauz, pa ste, svi ste vi, ajde sad kažete da nije istina, svi ste vi i vaše koleginice, zamišljala da budete Maja Plisecka, a kad budete... A sad je ona tu bila među vama. I ostala najveća tako balerina, nekako tako niko nije nekako prešao. To koristim samo da pokažem i da ilustrujem vašoj publici i vašim cenjenim gledaocima koliko mi zapravo volimo svoju profesiju. Da. I sve što nam se dešava nam nije teško, i ovo i ono... I... Jeste, na, mi smo to što je, vi ste baletski umetnik, ja sam dirigent. Ne i bi se bavili time, da. Hvala vam, hvala, hvala vam. Ajde da vidimo kakva nas to vreme očekuje danas i slušamo izveštaj iz Automoto Saveza Srbije i nastavljamo da pijemo našu jutarnju kafu. Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. U Beogradu danas sunčano i tropski toplo, vetar slab promenjivog pravca. Minimalna temperatura 24, a maksimalna dnevna 38 stepeni. U Srbiji nas danas očekuje sunčan i topao dan. Sredinom dana i posle podne u istočnim i jugoistočnim predelima očekuje nas jači razvoj oblačnosti, a tek ponegde ređa pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab do umeren promenjivog pravca. Minimalna temperatura 18, a maksimalna dnevna 39 stepeni. Indeks UV zračenja i dalje je prilično visok, te se svima savjetuje da izbjegavaju sunce u najtoplijem delu dana. Više opreznosti preporučuje se hroničnim bolesnicima. Za vikend tropski toplo, maksimalna temperatura i preko 35 stepeni. U subotu, posle podne i uveče, u zapadnim i jugozapadnim predelima promenjivo oblačno i veoma nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske nepogode sa gradom, pljuskovima i olujnim vetrom. U ponedeljak osetno svežije, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U utorak pretežno sunčano. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Zbog visokih dnevnih temperatura za duža putovanja koristite rane jutarnje ili kasnije popodnevne sate. Pravite češće pauze u vožnji i koristite više osvežavajućih napitaka. Pre puta obavezno se informišite, a ujedno i prekontrolišite da li imate sve što vam je potrebno od obavezne dodatne opreme u vozilu. Pored visokih temperatura, kraj radne nedelje donosi i pojačan intenzitet saobraćaja kako na glavnim putnim pravcima, tako i na graničnim prelazima. S razmerno većem broju vozila i pojačanom saobraćaju koji je karakterističan u letnjoj turističkoj sezoni, povećava se i broj saobraćajnih nezgoda. A prema podacima operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima je evidentirano 113 saobraćajnih nezgoda, 60 osoba je teže i lakše povređeno, a nažalost čak 6 osoba je smrtno stradalo. Podsećamo vozače da su najčešći uzroci neprilagođena brzina, umor za volanom, vožnja pod dejstvom alkohola, nepoštovanje saobraćajnih propisa, zato vozite oprezno, a na put krećite isključivo odmorni. Kako nam javljaju iz javnog preduzeća Putevi Srbije, u vremenskom periodu od 7 do 15 časova izvode se radovi na redovnom održavanju državnog puta prvog reda od petlje Vodanj do petlje Dobanovci. Radovi se izvode u pokretu u oba smera Beograd-Niš i Niš-Beograd u preticajnoj i zaustavnoj kolovoznoj traci koje će za vreme izvođenja radova povremeno biti zatvorene za saobraćaj. Na autoputu kod Velikog Oraša u blizini Velike Plane zbog radova na mostu u smeru ka Nišu
Na snazi je usporena vožnja uz ograničenje u brzini. Zbog započetih radova vozače očekuje usporena vožnja i na državnom putu prvog B reda između Brze Palanke i Kladova, jer je u toku popravka mosta preko podvrške reke kod Milutinovca. Važna informacija za sve one koji planiraju put ka bugarskoj granici da za danas kao i za dane vikenda nema obustave saobraćaja na delu između Čiflika i Staničenja. A dalje ka Makedoniji vozačima savjetujemo punu opreznost zbog aktuelnih radova na izgradnji autoputa na delu između Vladičinog Hana i Vranja, dok je za saobraćaj otvorena jedna strana novoizgrađenog autoputa u dužini od oko 6 km između Moštaničkog polja i Vranja. Prema informacijama Uprave granične policije, trenutno na graničnim prelazima nema dužih zadržavanja za putnička vozila, a danas se kao i svakog petka očekuje pojačan intenzitet saobraćaja, pa još jednom apelujemo na više opreznosti i strpljenja u vožnji, budite tolerantni i propuštajte pešake. A ukoliko vam se na putu dese neke nepredviđene stvari ili kvar na vozilu, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Mi svim vozačima želimo srećan put. Tu smo, ne brinite, ali tu su i Vesna Jugović i Goran Kosanović. Vesna Jugović, svakako znate, novinarka, ali je vezana i za emisiju, licenca, lepotice, je li tako? A Goran se bavi, ja sad ne znam Gorane kako uopšte da vas predstavim. Šta da kažem, kiropraktičar niste, ali čime se vi to bavite? Nešto slično kiropraktiki, u stvari to je masaža koja pomaže ljudima da dobiju dovoljnu kiselinu kada im se telo jednostavno uravnoteži. Da se nekakvim pomeranjem, mehaničkim otvaranjem zglobova i određenih tačaka na telu, telo dovede u bolju poziciju da bolje diše, da bolje radi. Znači jednostavno mehaničkim pomeranjem dovodimo telo da bude stabilnije, da bude jači protok, otvaraju se pluća, da ima više kiselnika, dijafragma se složi. To je nešto s čim se ja bavim. Možemo kažem da se to, popravno da se kaže, otvaraju se čakre, je li tako? Pa može, da. Između ostalog i te čakre, znači indijska tehnika otvaranje čakri sa nekakvim delovanjem na određene tačke na kičmi, znači otvaranjem pršljena, otvaraju se i čakri, u stvari znači taj centralni deo koji je najvažniji na organizmu, da se otvori želudac. Stomak, da? Naravno, želudac, abdomen, znači kompletno da se sve to otvori, da se složi, da se namesti, da bi telo moglo lakše da radi. Znači čim se želudac pusti i namesti, otvaraju se pluća, otvori se dijafragma, automatski ima više kiselnika u organizmu, lakše je telo, dostupnije je za rad i onda je sve sad stvar tehnike, kako se čita, koji je organ, desna ruka i tako je. To sam ja tela. Evo ja recimo vama dam desnu ruku i kako sad vi vidite? Pa na osnovu desne ruke, na osnovu prvog položaja tačaka, znači ovdje se traži želudac, provjeravaju se pluća, jetra, provjerava se pankreas, provjerava se stanje kompletnih, znači ekstremiteta. Organa, je li tako, unutrašnje? Prvo ekstremiteti radimo, znači ovdje provjeravamo kompletno vrat, svih 7 vratnih pršljenova zajedno sa atlasom uz globu gore, provjeravamo levi kuk, levu ruku, desni kuk, desnu ruku, jednostavno ruka signalizira kako stoje ekstremiteti. Kad se, znači, dijagnostikuje u kakvom su stanju ekstremiteti, kad se namesti želudac, onda je sve ostalo. Aha, znači ovdje je želudac u svakom. Da, ovdje su tačke za želudac. Postoje 3 tehnike nameštanja želudca. Ja koristim ovu tehniku. To ako se podigne želudac ili kako? Naravno, želudac se podigne gore u se tereta, nervoze, stresa, nepravilnog spavanja, hodanja, prekomerne količine hrane koja su... Malo ti opet otišao gore želudac. Da, nameštali smo ga pa se osjeti da je malo otišao i opet malo stiska, ali to nije strašno. Ali čekaj, kako ti, evo, prešli smo na ti, kako ti osjetiš, evo, da je meni želudac opet otišao gore, šta? Pa osjeti se položaj. Neke kvržiće ili šta? Osjeti se položaj želudaca. U stvari, kod mene su najvažniji taj osjećaj u rukama. Dobra. To je nešto što je, narod kaže Bogom dano, nešto što ja, s čim se ja služim od kad znam za sebe. Znači, sa 4 godine sam već počeo da čitam telo, ali nisam znao šta mi telo govori. Znači, jednostavno osjeti se gde stoji želudac, postoji tamo gde sam markirao, tako da dođeš i posle 10 godina kod mene, ja ću osjetiti gde sam markirao, gde treba da stoji želudac. Želudac je fino, mehanički, bukvalno, preko tačaka se povuče u abdomen da stoji kako treba. Uradi se fina dijagnostika da se provere tačke kako stoji jetra, pankreas, sve ostalo. Mehanički onda dolazi do finih pomeranja zglobova, otvaranja, znači, svih tačaka, svaki zglob je
je u stanju da se otvori, da se kroz njega propusti dovoljno krvi, u stvari dovoljno energije. Da bi ta energija bila delotvorna i da bi radila kako treba, mora da se dovede dovoljno kiseonika u organizam. Dobro. Oslobađanjem dijafragme, nameštanjem ramenog pojasa, dovodi se telo da može da udahne dovoljno kiseonika i automatski meni je lakše za rad, a vi, u stvari ti, osjećaš da. Nekako drugačije stanje u organizmu. Što kažeš ti da sam ovo? Ja inače primenjujem komplementarnu medicinu i baš smo pričali o tome koliko je vredno da ta alternativna medicina, tako se glavno zove, mislim da je pogrešno, znači ona ide u susret nekoj našoj modernoj medicini. Mada, iskreno rečeno, ta medicina, akupunktura, sučug ili ne znam, bilo koje tehnike tog tipa su starije mnogo od Hipokrata, tako? Znači, 3.000, 4.000 godina dolaze iz budizma, iz hinduizma i te tehnike su, dakle, vredne, one funkcionišu godinama, vekovima. Znači, ti veruješ u ovako? Ne samo da verujem, ja već 25 godina, od 90. godine redovno koristim akupunkturu, redovno idem kod svog Rusa, Vladimira, koji je jedan od najboljih dakle, lekara ovde i Bog nam ga je poslao na ovu teritoriju. Mislim da je on jedan od najboljih akupunkturologa na Balkanu, možda čak i u Evropi. I prosto redovno se vraćam u ravnotežu. Jer očigledno da se mi u nekim, dovedemo se u nesklad, u disharmoniju, pre svega zbog stresova, a i zbog drugih raznih stvari, nepravilne ishrane i tako dalje. I sad ti organi naši treba uvek da se postave na određeno mesto, kao što kažete, plus da se uteraju u frekvencu koja je ona inicijalna frekvenca zdravog organa. I kad se to lepo naštimuje na razne načine, evo vidimo, beš Igor? Goran. Znači, ili akupunkturom, onda se energije koja je držala organizam u toj disharmoniji, ona se oslobodi, ona pokulja i ja mogu da vam kažem da ne mogu da spavam od sreće, od te količine energije koja se pojavi ponovo, koja je moja lična energija, oslobođena za mnoge druge stvari, od kreativnih do izdržavanja zemlje Srbije, što je u stvari jedna od najvažnijih energija. Evo, na trenutak ćemo samo da prekinemo, pošto evo, već je prošlo 5.11, a mi u 5.11 slušamo vesti, pa se onda vraćamo i nastavimo ovu zanimljivu priču. Ja bez zakupu.